Vidi. Evo, sretna nova 2022. Šta je bilo? Sinoć sam ja, kuda je godina 2000. Ne, sinoć sam nekako u to nekako ovo nekako ovo i nekako ovo, ajde ima ovo. Imam ovdje ova dva povana. Tetka donija ostala. Tako, Emidži. Tetka ne pije, tetka donija, tetka s torbom tetka donija. Tam se peče isto. Peče neku piletinu, nešto. Ovdje kupiruša. Ima kahve i tako. I sretna nova 2022. Eto tako, sretna nova 2022. Iako ne kao 2000. godine. Nekako sam ješao nešto svešte. Čini koju tabletu sam popio. Moja tam tableta, ali ja popio.